Evo ga.
Bez faula! Da. Na terenu još nema ništa. Ne znam. Tek sam došla. Pa Julika sam došla. Ivica, ovo je jedino utakmica. Možete raditi faul. Kako baš ima moj? Ovo je moj Marko.
Ivica. Ivica.
Muslom tamo. Prošlo je bilo ovak stari Muslom. Može, dobro, готов.
可以在那里抓着那个。Ne budu mu prevediti. Kako ovi pucaju, mora živeš žičara u milu.
loptu, pa da je s druge strane i okrene se s druge strane i obrani gol. Znaš kak je mladi svijet? Good.
Daj odi snima da ja idem na C. Te trebam na C. Piša mi se. O? Daj, ajde, odi samo na manje je od 2 minute. Ne možda što budem sad ne možda, mali brš. Trebam ići samo na ovaj C. Daj, piša mi se. Mama, možeš reći Mama.
Argentina.
Hvala.